Dobar dan, dobrodošle. Dobar dan, bolje vas našli. Verovali ili ne, dobro, Lenu znam, ona mi je i drugarica. Vas srećem s vremena na vreme, ali kao pravi dečak ili poklonik televizije ili kao čovek, nebitno je, ja imam ideju da sam stalno nekako ponesem emocijom kada vidim neke drage ljude iz serija, predstava i kad imam priliku sa njima da se družim. Hvala vam puno što nam tu privilegiju dajete u emisiju. Ozbiljno! Nije da vam uzvraćamo, ali i ja volim jako da vidim vas na ekranu i divno vodite, divno radite svoj posao. I dolaziš u pozorište, družiš se sa nama i gledaš predstave i onda je zadovoljstvo da se dođe, da se popriča sa tobom, naročito nakon što si odgledao predstavu. Ajmo vam Pigmalionu na sceni Vuk, Boško Buha pozorište, nova predstava. I evo, ja kad sam došao, mi ponekad volimo da vidimo nešto što doživimo katarzu u nekom drugom smislu, pa nam nešto saopšti iz nekog vremena, a ovoga puta nekako sve zapakovano u jednom. Jedna priča koju znamo iz nekih drugih vremena, koja priča o nekim trećim davnim vremenima, zapakovana u jednu sjajnu predstavu sa koje publika izađe samo sa rečima hvale. I ne znam, tamani da vam nije bitno kao umetnicima, kada publika izađe sa tim i kaže, proveo sam dobrih sat i po dva u pozorištu i baš se onako srećan vraćam kući, ja mislim da je to baš dobra pohvala za jednu predstavu. To ne može da nam bude nebitno. Nikako nam, bitno nam je da publika izađe sa tim utiskom i sa tim nekim punim srcem, da eto, nisu protraćili večer i da čak nešto im ostane u sećanju. Ovaj Pigmalion kao takav nije mali zadatak opet doneti na scenu nešto što ljudi, ma svi znamo tu priču. Svi znamo i klasika je i čitali smo i gledali smo i filmske adaptacije, s tim da naglasimo da je ovo zapravo klasičan Pigmalion drama, postoji i verzija sa Audrey Hepburn, musical My Fair Lady, koju smo također svi gledali i volimo. Dakle, mi igramo klasičnog Pigmaliona u jednoj adaptaciji koju je uradila Milena De Polo i naravno na prvoj probi smo se upravo susreli sa tim pitanjem, svi znamo ovo, klasika je, divno je, ali sa druge strane smo odmah videli da tu toliko ima prostora za igru i za jednu divnu glumačku interakciju i sa Đurđem Tešić, našom rediteljkom takođe, smo napravili jedan divan, klasičan komad, ali opet koja današnja publika jako dobro razume. Dakle, neka tema koja je opšta u jednom pakovanju koje je pravo pozorišno, dakle, ja jako volim što naše pozorište Boško Buha radi takve komade sa svim elementima koje čini jedno pozorište, dakle, imamo i scenografiju, kostime, i divnu glumačku igru, i muziku, i onda stvarno naša publika, kada izlazi sa ove predstave i sa drugih naslova Boško Buha takođe, kaže, jao, što smo uživali. Da pojasnimo samo za gledalce, mi kad kažemo Boško Buha, evo pa čak i ja kad razmišljam o tom pozorištu, mi uglavnom se nekako naslonimo na predstave za decu. Pa, jeste. Da, to je sad Lena pozvanija da priča o tome, jer je ona član Boška Buha, ja sam gost, tako da opet neka Lena priča. Boško Buha, pozorište koje sad još uvek igramo u pozorištu Vuk, teatar Vuk nam je domaćin, nismo tu podstanari, ali po najnovim informacijama trebalo bi da započne rekonstrukcija pozorište, da se konačno vratimo na našu adresu koja je Trg Republike 3. E, mi imamo i scenu za decu i večernju scenu. Dakle, na sceni za decu imamo naslove, prilagođene najmlađe publici, bajke i njihov prvi susret sa pozorištem, mnoge dece se dogodi baš u Buhi. A onda za stariju publiku imamo velike naslove, posvećene, volimo da radimo klasiku, volimo da radimo naslove koji su zvučni, koji su posvećeni, komedije, ali i dramske tekstove. Imamo sada, dakle, i pored Pigmaliona i Ubistvo u Orient Expressu, imamo Krčmaricu Mirandolinu već 15 godina. I nikad nema karata za te predstave. Da, gospođu ministarku, dakle, uglavnom veliki naslovi i koje publika obožava. Da, dobro, ja jedva čekam da se vratite u svoj prostor, a za Elizabetu da pitam, jel ti se sviđa da radiš s ovim ljudima? Je li vam se sviđa? Ajde da vi... Ma možemo i na ti. Je li vam se sviđa da radite s ovim ljudima iz Buhe? Pošto mi ovo izgleda stvarno... Pa da, čak i ja... Izvinjam se, ja sam već dosadila ljudima i na grupi i ovako da kažem da su mi nekako podigli buvim, ja sam već dve godine pred penzijom
I u mom pozorištu, realno na Terazijama, za moje godište i nema baš nekih uloga. I onda mi je ovo došlo kao prosto, eto, neki push-up, onako baš me je podiglo, što su se setili prvo da me pozovu. Ja sam zamenila koleginicu Katarinu Gojković, koja je iz privatnih razloga morala da napusti projekat. I što su me se setili i što sam u tako divnoj atmosferi radila da ja stvarno ne pamtim da mi se odavno ovako desilo da se svi volimo. Bilo je problema, ovaj snima, ovaj ne dolazi. Ali toliko je to sve bilo nekako... To je sve bilo toliko nekako lako prevaziđeno. Da to, mislim, drugde bi se pravili veliki problemi. To svaka čast, to sam Đuđi Tešić rekla, koja živce ti imaš, ja bi poludala da mi tako glumac ne dođe kao na probu snima. Kažem, ma ne, polako, svi ste vi profesionalci i svi ćete se vi... Ubacit ćete u brzinu kad bude trebalo i bilo je u pravu. Svi smo posljednjih dana ubacili u neku posljednju brzinu, petu, šestu, ko već ima koju. Neko možda ima i veću brzinu. Meni se čini da je bila prava brzina. Katarina Gojković bila na premijeri. Šta je rekla posljednje? Žao mi. E sad mi je baš žao što ja nisam do kraja istirala tu ulogu. Pa šta znam, to je možda i ne znam tako iz neke frivolnosti. Ne znam, ali verujem da je bila iskrena. Kao kaže, ne! Maco, ja mislim da si ti ovo bolje odigrao nego što bi ja odigrao. Ima jedna divna fotografija njih dve posle premijere, ne znam da si videla. Ja mislim da si ti to bolje nego što bi ja uradila. Ali to je buha. To je u stvari baš tipično za buhu. Ta jedna domaćinska, jedna porodična atmosfera. Zaista to nije floskula. To je stvarno za to, kada je to pozorište u pitanju zaista tačno, mi uživamo. I ovde kada smo radili u pozorištu koja nije naša scena, koja nije naša niti garderobe, mi smo tu gosti, odnosno kao što sam rekla, podstanari, ali mi dalje tu pravimo atmosferu i nama svima, mislim da se slaže, Beta, da mi je bilo žao kad su bile završene probe. Meni sad nedostaje. Meni je bilo žao kad se završila predstava, ali ozbiljno. Čak mi je apsolutno, znaš, i postoji nekad ono kad pa malo ti, ne, sve vreme sam bio ono, i koliko god da je ovo stari tekst i da znamo i temu, evo, čestitke za ovaj rediteljku, nekako je unapređeno, savremenjeno, oduzeto ono, na čemu bi mogla da se sigurno dobiju i aplauze, a to je kako je ona učila. Ali ovde se prebacilo sve na taj jedan partnerski odnos, odnos majke i sina, majka jako moderna u celom tom nastajanju i sve nekako pitko za nas. Ne, ja mislim da su mi ovo dosta nabacili na današnje dane i na današnje vreme, da je to Đurđa vešto izvela, da nije to, jeste klasično, ali je i savremeno je isto vreme. Nekako ga je navela da bude nekako svevremenska tema i svevremenska priča i koja i jeste svevremenska priča. Je li ima osnovu u antici još tako da... Da. Ko je tip, Natić, ko je tip tvoja majka? Ko je tip tvoja majka? Moja majka? Ona majka koju ti igraš, majka profesora Higgins. Jeste. Pa da ona nije takva, ni on ne bi bio takav. Mislim, to je toliko jasno. Mislim, i ona je očigledno nešto i napredna i čvrknuta malo. Mislim, da, malo jeste ona to. Jeste ona u tom nekom svetu, je to tako, to je neko krem društvo i to su neke isprazne priče. Ali ona ima iskrene osjećanja, užasno iskrene osjećanja. I prema tim ljudima koje treba da ugosti, i prema svom sinu, njemu sve u suštini oprašta. On jeste, evo sad sam vidjela na kritici kao Petar Pan, jeste infantilan. Ali ja sam infantilna kao majka. Ja mislim da smo mi dva infantilna stvora, samo što naravno nismo smeli da igramo istim sredstvima, jer bi to bilo stvarno dosadno vama kao publici, nego je svako svoja neka sredstva našao. Ali je svakako interesantno i vidi se ta neka ljubav između nas. Da, da. Ono što vidi se roditeljska ljubav i to je ono što pakuje ceo taj odnos. Ono što nekako njega čini savremenim. I negde smo izbjegli edipovski odnos. Nije bolestan odnos uopšte. Ja se radujem da on nađe. On je rebilijan. On po svemu hoće da se suprostavi. Nismo uopšte išli u tu stranu kao da smo mi sad u nekom bolesnom odnosu. Uopšte nemamo bolest. Ja bare mislim da to publika vidi. Mi smo se trudili da tako izgleda sad. Nadam se da se to vidi. Kažu neki koji su i tebe gledali, a u krugu su naših prijatelja, nezavisno veća, manja uloga, da ti je ova uloga legla baš kao Kecne 11. Kecne 11. Jeste, gospođa Ainsworth Hill. Si vidjela, Beto? Ainsworth Hill. Ona ima ambiciju da sebe i svoju decu pozicionira u jednom društvu koje njoj imponuje i ona se jako trudi da prati trendove i tok društva. Ali ono što je fantastično je što je to, ona želi da se dopadne u društvu intelektualaca, dakle, profesora Higginsa i njegove majke. Dakle, ona tu želi da
predstavi svoju decu, naravno to sve izađe komično i desi se jedan mali debakl tog njihovog nastupa pri upoznavanju u salonu, dakle ona želi da prati taj trend. Nažalost, u današnje vreme neka gospođa Ainsworth Hill bi verovatno imala više neke ambicije u materijalnom smislu da predstavi svoju decu u nekim drugim društvima, a tada je bilo jako važno da deca iz fine kuće budu prihvaćena u jednom salonu intelektualaca. I ona u tome, naravno, kao i deca koji igraju Relja Janković i Milica Sužnjević, naravno, nespretni, beskrajno i ne uklope se od silne želje da budu prihvaćeni. Da, ono što to delo čini savremenim, barem onako kako ste ga vi interpretirali, jeste ta želja dece da budu buntovnici. A i deca su buntovna, da. Da im se ono što se čini da ne valja, a prikazano u jednoj atmosferi koja zbunjuje starije po pitanju Doolittle. Da, i Doolittle, ali i Klara. I Klara vidi kao nešto što je u stvari to, kao distanciranje od sveta starijih. I sve to nekako govori u prilog tome da je to delo baš dobro da se pogleda kako ste ga vi odigrali i napravili, a čini nam se da ga znamo. Pa zato što postoje i danas i takve majke i takve deca buntovna, ambiciozne majke, postoje i devojke koje... Ne da postoje, nego je to nužno. Da. To je tako nužno uvek, to nije danas. Nije danas. To je tako od uvek bilo i ambicije uvek. I postoji taj... Mi smo tu da ih malo dempujemo i da probamo, ali oni rade svoje. I taj partnerski odnos u ovom slučaju može da bude ljubavni, ali ne mora, u kome se jedna osoba zapravo menja da bi se možda dopala drugoj ili ne, ili se u stvari menja zbog sebe. To je pitanje. E, to ćemo ostaviti gledaocima da pogledaju, samo da kažemo ko sve pored vas igra u... Ja, ovaj papir. E, ne, ovako, sad ćemo da imamo ovde slike. Evo i slike. Dakle, naš par, Eliza Doolittle i profesor Higgins su Nemanja Oliverić i Anja Pavićević, ovo je Marko Janjić, kao pukovnik Pickering. Pomenuli smo Milicu Sužnjević i Relju Jankovića, kao Klaru i Fredija. Dakle, tu je Zoran Cvijanović. I mislim da je to. I Andrijana Oliverić, koja igra gospođu Pirs. Da. Evo je na slici. Odnosno, bračni par Oliverić. Fantastična ekipa, ali ozbiljno. I evo sad, pored svih vas, taj ovaj... Evo, sad sam htio da ga spomenem. Znate što je lepo? Lepo je što niko ne može da kaže, ja, pa nisu se snašli ovi... Apsolutno, svi kažu da smo svi dobri. Da. Svi je stvarno naprijao neku bravurozu, ali niko, svi su rekli... Timska igra. Timska igra, to je također tipično i za Buhu. Buhine predstave uvek su svi timski igrači i po definiciji igraju jedni za druge i to se onda vidi u predstavama, taj kvalitet. I nisi jedini koji si konstatovao da ti je žao što je kraće trajalo. Meni je dosta ljudi reklo, ja, brzo se završilo, mi smo hteli još. A to je stvarno divno. Mi smo se bojali da to ne traje dugo. Stvarno smo u početku, se sećaš pa da kratimo tekst. Pa da će biti pauza. Da, čak je trebala i pauza. Pa je odstavljena u pola osam. Zato što će dugo trajati, međutim, mi smo to ovako radili i sad će se ipak od decembra prebaciti na termin od 8. Jel ne, traje predugo. Apsolutno. I moram samo nešto da kažem, bez obzira sad da li Buha pravi predstavu za starije i mlađe, meni je žao što nisam poveo svoju sestričinu. E pa jeste. Apsolutno bi razumljivo i iz njenih cipela, 13, 14, 15 godina i bilo bi jasno. Tako da ova predstava je preporučena. Što se mene tiče... Nije baš od 7 do 77, ali... 13, 14, pa stari jeste. Pa to, od tinejdžera do... Da. Lena kaže beta, pa ću ja tako da... A beta me se izvoli. Jer ta penzija dolazi sad prerano, stvarno, mislim. Apsolutno nije za tvoje godine. Ali da ti kažem, Boško, ja evo sad koliko sam se uplašila te penzije... Ja, mislim, ono, naravno, glumac voli da glumi, barem ja volim, neki možda i žude ga, oću u penziju, ali ja nisam taj lik koji oću u penziju. Odjedno mi se evo desilo da sad igram u 4-5 pozorišta. Odjedno mi se to nekako desilo, život mi valjda me nagradio. Da te razijema, znam šta je? Da te razijema, to mi je moja matična kuća, evo, znači tu ću i dobiti tu penziju. Onda igram... Znam jedno, mogu ja. Mogu ja se pohvalim. Voditelj voli da se pohvali da nešto zna. Da. Ima jedna predstava koja se zove... Ljubav u Savamali. To je u Zvezdari. To je u Zvezdari, znači to je u drugo pozorište. Večeras nas dve imamo. Večeras igramo. Večeras nam je petogodišnjica. Tako je. Petogodišnjica te predstave. I evo sad pa ćeš da nas iznati, kažem, ima ta Zvezdara, ima naslove fenomenalne. I jedan od tih naslova koji evo ja preporučujem svima, kad god, iz koji god pobuda, kako god da je društvo, je ta ljubav
u Sava Mali. Jeste, divna je predstava, stvarno. I evo, kad god je igramo, evo, 5 godina, uvek publika kao da je premijera aplaudira. Apsolutno, svaki put. Da, ovac je svaki put. Problem je što ne mogu da nas uklope da igramo češće. Da, malo smo zauzeti, što se tiče. Ali rasproda se brzo, reakcija je nevjerovatna. Mislim, sve, većina predstava u kojima igramo, nas dve imaju te divne reakcije. Pigmalije, oni predstave na Terazijama i Orient Express. Ali Sava Mala, ljudi, na kraju to je tako jedno, očigledno njima katarzično iskustvo, pošto si ti gledao. Ljudi obožavaju stvarno. Sad ne znaš, znaš sve, znaš, znači da je Boška Buha, ali ne znaš da sam u Narodnom pozorištu uskočila za jedan dan, sam uskočila u veliku dramu, zvali su me. Da, to je bilo, gostovali su u Tivtu 31. augusta, mene su dan ranije zvali, glumica se razbolela, Saška Nikolić, gostovanje je veliko, 150 ljudi, kako da otkažu. Ja sam na laptopu gledala na aerodrom ovako, učila ulogu. To stvarno ne može. A pitan te se ono kao Đan Prvak, koliko strana, teksta, koliko... Pa, znaš šta, nije stvar... Ne, jasno. Strana teksta, nego odgovornosti, taj komad je 4 sata traje, ali on se, mi odrasli likovi koji krećemo tu predstavu i završavamo, u sredini se ceo komad 3,5 sata dešava o tome, znači mi smo ti glavni likovi o koji se posle mlađi glumci igraju nas. Znači ja otvaram pred 1500 ljudi, prve replike su moje, ja u životu nisam bila u toj predstavi, gledala sam premijeru 2001. sa Ružicom Sokić i Radom Đuričin i od tad više nisam gledala. I sad ono, mislim, tako da... Nećeš ti nama u penziju. Samo to da ti je jasno. Ne umeju svi glumci da uskoče, ali stvarno ovo je majstorski, da za jedan dan se savlada. Neki glumci jednostavno kažu ne mogu, ne mogu. Ja nikad ne bi u životu, pristama da nisam ni glumac, pa hvala Bogu. Ali svaki glumac i sanja to u životu, nekad ga kao zovu me, sanjala sam to, verovatno si i ti imala. Ja, pa kaže, ajde, ti ćeš sad večeras da igraš, ali ljudi, ja to nisam gledala. Ma gledala se, ja to ne znam. Ajde, guraju me na scenu. Tako da to glumac ima, možda i ja više potencijalno, mislim, moj san je taj možda jači, zato što sam stvarno mnogo u životu uskakala, ali sanjala sam ga. Da. Hoću samo da vas pitam, kada je televizor kao naprava u pitanju, hoće li vas biti sad u nekom skorijem periodu? Ja ću biti u seriji, odnosno li je možda već prikazana ta epizoda, to je serija Tunel. To sam video. Petra Ristovskog, da, ja sam, čini mi se, u 6. epizodi u jedne priči, pošto svaka epizoda ima svoju priču. Dakle, to je to. To je. Kad je Elizabeta, posljednji put, evo sad da ne pogrešim samo ovde. Mene nešto, ne znam, ranije kad sam bila mlađa, dosta sam koprodukcija radila, naša serija, ja sam mislila kad sam uradila, stvarno sam bila i nagrađena za onu prvu sezonu Ubice mog oca, sad mi se otvorili putovi, sad će da me zovu. Ne, tako za po jedan... A zato sad pozorište? Da, pozorište me hoće. Za po jedan dan nešto malo, sad sam recimo isto derbi serija gde igraju trojica vrhunskih komičara i glumaca, igra Boda Ninković, Bane Zeremski i Pavlov, njih trojica i ja tu jedan dan i Snežana Savić, oni su glavni tu stalno u toj seriji. Bukvalno sam došla na jedno popodne neku epizodu, ali eto toliko. Da, da ti kažem, sad te ovako hoće da te upozoriš to onako zadrže, informatizuje da te penzije nema, a onda će da krenu te serije. I mislim da... Uvijek će biti nekih majki i baba. Ne, samo da vam kažem nešto, ja mislim da to time mogu da završim. Ne piše se dovoljno za žene još uvek, kako treba. Čekajte vas, za lepe žene uvek ima vremena. Jao, hvala. A pogotovo ako tu postoji još i ono da... Znaš, ponekad je ta lepota hladna, distancirani i tako dalje, ali vas da ljudi vole. I to je ono što... Lepota je svevremenska, mislim, i kad si star, ima lepa starica i... Kako ne? Da ne kažem suprotnost. Kako ne? Kako ne? Ja bi se poznao na svoje godine, rekao bi, vidi ove žute čarapsije. Ima i ovih matoraca koji mi izgledaju loše. Ja vas da je volim, želim vam puno sreće. Večeras da dobijete aplauz na kako ste navikli, a možda bude čak i bolji. A dođi nam ponovo na Sava Malu, igramo i 21. decembra. Nemoj da kažeš dođi nam ponovo, pa posle nema nikad karati. Znaš da ih nema. Mi ćemo tebe uvući makar sa strane. Ali Pigmalion igra 5. i 20. 5. i 20. Neće još kratiti, odete? To ne znamo. Nek se treba požuriti. 5. i 20. scena Vuk, Pigmalion. Ja sigurno dolazim sa Lažom da gledam to. Onda ćemo da čujemo šta kaže. Može. Dobro, dobro. Hvala vam puno. Dođite nam opet. Hoćemo. Vrlo rado. Idemo na reklame. Idemo na reklame, a onda ćemo još malo da pevamo i četvrtak i još malo pa petak. Lene, ti privikla na televizijski posao?
Pa, jesam. Mislim, nekako ja jesam televizijsko dete, pa mi onda to nije. Što se tiče ustajanja, mi kad snimamo, ustajemo rano, nije to problem. Da, jutarnji program Blic televizije radi Lena. Mi nemamo problem. Da, mi nemamo problem, pa to u tome veličina ove televizije, zato ja i volim da dođem kod tebe. Eto, divno. Volim vas puno.